Dva, dva. Kad množiš dva, hej, već svako zna. Kad množiš dva, hej, broj se dupla. Kad množiš dva, hej, već svako zna. Kad množiš dva, hej, broj se dupla. 2 puta 2 kao 2 plus 2, 4. 3 puta 2 kao 3 plus 3, 6. 4 puta 2 kao 2, 3 plus 4, 8. 5 puta 2 kao 5 plus 5, 10. Kad množiš 2, hej, već svako zna. Kad množiš 2, hej, broj se dupla. Kad množiš 2, hej, već svako zna. Kad množiš 2, hej, broj se dupla. 6 puta 2 kao 6 plus 6, 12. 7 puta 2 kao 7 plus 7, 14. 8 puta 2 kao 8 plus 8, 16. 9 puta 2 kao 9 plus 9, 17. Kad množiš 2, hej, već svako zna. Kad množiš 2, hej, broj se dupla. Kad množiš 2, hej, već svako zna. Kad množiš 2, hej, broj se dupla.